Zboran, poštovani gledalci, gledajte emisiju Bez pardona. Moje ime je Olivera Milivojčević. Do nedavno je bio član predsedništva Dveri, a inače je poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije. U žižu interesovanja poslednjih dana stigao je zbog pretnji premijerke Ani Brnabić i predsedniku Srbije. Moj današnji gost je član Dveri od juče, od pre nekoliko dana, i poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije, Srđan Noko. Dobar dan i dobrodošao u emisiju Bez pardona. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo, da počnemo od ovoga što je najaktuelnije. Juče ste, odnosno pre neki dan, juče ste zapravo podneli ostavku na mesto u predsedništvu Dveri. Šta je bio razlog zapravo i je li to posledica ograđivanja predsednika stranke od vas? Pa ja bih prvo počeo sa nečim još aktuelnim što ste vi rekli, da sam poznat kao neko ko je pretio predsedniku Republike i predsednici vlade, gde ne bih mogao da se složim sa takvom konstatacijom da sam izvršio bilo kakve pretnje ili da sam izvršio bilo kakvo krivično delo. Ja to uporno i negiram, tako da samo oko toga imamo različiti ugao posmatranja. Ja mislim da moje reči nisu bile ni pretnje, ni poziv na izvršenje krivičnog dela, već jedno upozorenje i jedna konstatacija. Znači, politička konstatacija, vrednostna konstatacija. Istina, moglo bi se reći da to je izvučeno iz konteksta u smislu da ste vi rekli ako budu potpisali Dublinski sporazum. Tako je. Vidite, mi imamo jedna velika problema u Srbiji i u srpskoj politici, ali tako da budem precizan. Najpre, imamo jednu dozu nametnute neke političke korektnosti u smislu da mi ne trebamo da govorimo ono što mislimo. Ja zaista mislim da treba da se govori ono što misli i ono što građani misle i ono što političari misle, da prosto stvari nazivaju pravim imenom. I ja sam stvari nazvao pravim imenom. Dublinski sporazum i imigranti su opasno za Srbiju. Što je palo drugi plan u odnosu na to što ste vi... Pazite, i to bi sa stanovišta nacionalnog interesa, odnosno sa bezbednosti i nacionalnog interesa države, sigurno moglo da se meri rangom izdaje. Jer mi sa tim posljedicama nećemo moći da se nosimo. To je znači nešto što sam ja rekao i također smatram da za takve dela treba da se odgovara. Jer se zavrđaju političku odgovornost. A sa druge strane, opet, još veći problem od ovog prvog što sam pomenuo jeste da se mi ne bavimo suštinom. Jer svi su krenuli namerno da, ajde kažem, odlače pažnju sa suštine događaja. Mi treba da se bavimo suštinom događaja. To je da li Srbija ima problem sa migrantskom krizom. Možda migrantska kriza u ovom trenutku za građane Srbije ne prelazi 5% bitnosti političke teme. Ali to svakako ne znači da pre svega političari ne budu svesni tokova. Prvo, ne budu svesni i dešavanja u samoj Srbiji, i dešavanja u regionu i činjenice da je migrantska kriza mainstream i broj jedan politička tema u celoj zapadnoj Evropi. A stiče se utisak da ste vi, da je vama zapravo time što ste rekli, odvučena je pažnja sa centralnog problema o kome ste govorili, sa migrantske krize. I svi smo se bavili ovih dana, javnost se bavila ovih dana isključivo vašom izjavom. Odnosno tim delom vašom izjavom. Tako je, ja mislim da je to čak možda i upravo obrnuto, da je privuklo pažnju. Iako su neki želeli, pre svega u stvari neki, Aleksandar Vučić i vladajuća većina, su želeli da od toga naprave slučaj, jer oni vole tako da etiketiraju generalno celu opoziciju i svakoga ko je protiv njih. I oni su hteli da na taj način prebace lopticu potpuno na neki teren klišeja i matrice u kojoj oni očigledno jedino znaju da se snalazi, jer nemaju nikakvu drugu politiku. Mislim da je ceo taj slučaj u stvari privuko pažnju na ovo o čemu ja govorim i na problem. On nije izrečen od strane novinara, od strane političara, ali i kod građana, bar prateći, znači, dešavanje na ulici. Mene non stop ljudi zaustavljaju, sviraju iz kola. A kažete mi, kakve su reakcije ljudi? Javnost je jedna stvar. Pogledajte komentare po društvenim mrežama, pogledajte komentare na YouTube kanalima, ne samo tamo gde sam ja gostovao, nego recimo i Kesićev isečak iz emisije gde je Kesić pokušao na satiričan način da mene predstavi. Apsolutno sam bio zapanjen da je preko 90% komentara i na tom YouTube-u apsolutno ljudi koji su shvatili suštinu, ljudi koji su shvatili šta sam ja hteo da kažem. Znači, jer je samo ovde suština. Hajde poslušajte šta taj čovjek ima da kaže. Ali ono što upada apsolutno u oči jeste da su vas čak i ljudi iz Saveza za Srbiju optužili da je to radikalski govor. Odnosno, da je to govor kojim se ne služe demokratske pa, pravo da vam kažem, prvo nisam pratio, moram odmah da kažem da nisam čuo tako nešto. Da, Đilas je vrlo konkretno rekao moguće, ali da je to... S jedne strane, odmah da se bude tu načisto, ja sam član i narodni poslanik Srpskog pokreta Dveri. Ja nisam član nikakvog Saveza za Srbiju, ja sam znači član Srpskog pokreta Dveri i sprovodim program Srpskog pokreta Dveri, ideje Srpskog pokreta Dveri.
Tako da, apsolutno, za mene je merodavno samo ono što mi ljudi u Dverima kažu. Ali dobro, i Boško Obradović je rekao da se ograđuje. Dozvolite, završim. Tako da, prosto, tu bi sa te strane teo da budem jasan. Kao što sam i u Narodnoj skupštini istakao kada su poslanici Srpske napredne stranke odmah prvog već dana krenuli da imputiraju, naročito nekim drugim kolegama iz opozicije, narodnim poslanicima, da replicirajući njima na neke potpuno pete stvari, ubacuju mene i povezuju mene. Znači, prosto neka odgovara za svoje reči Srđan Nogo i neka njegova politička stranka daje svoj vrednosni sud o takvoj izjavi. Mislim, to je ono makar što je za mene bitno i ne bih volio da se bilo kome drugome pripisuju moji postupci i moji potezi. A sa druge strane, pre svega, do mišljenja drugih mi nije toliko stalo. Meni je najvažnije, znači, mišljenje pre svega, znači, da li sam ja zastupao nešto što je vrednosti sistem i politika Srpskog pokreta Dveri. A jeste zastupali vrednosti sistem i politiku Srpskog pokreta Dveri? Pa, pazite, Srpski pokret Dveri od početka je jedna i kao nevladina organizacija bio neko ko je interese Srbije i srpskog naroda stavio na prvo mesto. I taj naš patriotizam je odlika koja nas do dana današnjeg nije napustila i ja mislim zaista da sam se ponašao u skladu sa svešću i odgovornošću da briga za narod i briga za državu treba da nam bude broj jedan. Tako da mislim da ni u čemu nisam odstupio od politike Srpskog pokreta Dveri. Čekaj, kako objašnjavate onda i da se predsednik Dveri Boško Obradović ogradio? Ja to nisam tako doživio, odmah vam kažem. Ja nisam doživio da se čovjek ogradio od mene. On je, mislim, vi vjerojatno bolje znate od mene tu tačnu formulaciju izjave, koliko se ja sećam, rekao da problem jesu moje reči, ali su problem i imigranti. Da, to jeste rekao, da su problem imigranti. Tako da, ja to nisam doživeo. Znate, svi smo različiti, imamo i različite nijanse i prosto i različite su nam pozicije u svakom slučaju. I ja razumem i te njegove reči i njegovu konferenciju. Ja mogu da se složim ili da se ne složim sa tim mišljenjem. Evo se slažete. Pazite, mi smo već o tome razgovarali na sednici glavnog odbora kratko i na sednici predsedništva. Tako da neke stvari prosto, i na sednici poslaničke grupe, neke stvari prosto ostaju i deo internog partijskog života. Znači, prosto mi imamo najnormalniju komunikaciju, najnormalnije razgovaramo otvoreno o svim problemima, svim pitanjima, tako da to ostaje. Evo, ja mogu ono što mogu da kažem javno, da ja uopšte nisam doživeo na taj način na koji se to predstavlja, da je se u izjavi svojoj on ogradio od mene ili ogradio da je nešto sa političkog stanovišta, znači uvezano za tu temu, neprimereno. Mi možemo se slažemo u formulaciji onog što su oni svi istrgli iz kontakta. Znači da vidimo da li je to tako, iz kog ugla se posmatra, ali da li se mogu da upotrebi neku drugačiju frazu ili već sve, ali mislim da je to... Politički korektniju, kako je to popularno, da. Da li je to politički korektniji ili politički nekorektniji? Ajde kažemo da sam ja možda bio malo politički nekorektniji, ali apsolutno mislim da nisam, ponavljam, evo, javno još jednom, evo, imamo zamjenika višeg tužioca koji je... Pokrenuti predistražni postupak. Tako je, ja sam dao iskaz u policiji. Ja nemam taj problem da pokrene i postupak proti mene. Ja se neću pozivati na imunitet. Ajde da utvrdimo da li je Srđan Nogo prekršio bilo koji zakon. Pritom vi ste pravni postupak. Tako je, ja zaista stojim iza toga i tvrdim da nije niti jedan zakon prekršen i da ja nisam učinio nikako krivično delo. Da li je poruka jača? Pa znate, i situacija zahteva da mi vrlo ozbiljno to shvatimo. Jer vidite, ja nisam to... Ajde samo da pogledamo hronološki. Znači, ja sam imao gostovanje na toj emisiji koje je igrom slučaja objavljeno nekih 6 dana pošto je snimljeno. Ja sam postavio poslanička pitanja dan pre nego što je izašao snimak i održao konferenciju za štampu u Skupštini. Sve je u okviru jedne celine. Kad se sve to pogleda, dobije se jedna celina slike o čemu sam ja govorio. Znači, da je tu bilo i ukazivanje na problem i ozbiljna dramatična poruka, koja je iskrena poruka. Jer ja zaista ne znam kako drugačije da tretiramo tako ozbiljna krivična dela koje bi učinili nosioci državne vlasti. Tako je, to su ozbiljna dela. Čak i ako su neka namerno pre još dosta godina od neke prethodne vlasti izbačene iz krivičnog zakonika kao tako. Znači da mi nemamo krivično delo izdaje. Jer je očigledno neko ko je već znao da će biti trebalo. Pa naravno da bi trebalo uvesti to krivično delo, jer prosto... Šta je za nas svetinja? Pa mora država da nam bude svetinja. Mi se danas odnosimo prema državi poprilično negativan način. Znači, generalno, svi vole da tretiraju državu i da je ne poštuju i da od nje samo uzimaju neku korist, ali mi ako nju stavimo kao jedan ozbiljan, ajde da kažem, objekat koji se štiti, znači i krivičnim zakonodavstvom i da država bude iznad svega i ispred svega, pa to je onda potpuna promjena svesti i ponašanja. Ne danas od najobičnijeg činovnika do nekih ozbiljnih državnih funkcionera i službenika bilo koje grane vlasti. To je ponašanje i jedni na druge se ugledaju
apsolutno uništavanja države, pre svega zbog nepoštovanja zakona, nerada onoga što bi trebalo se radi, kriminala i korupcije koji su... To je ključni problem ove države. Evo, sad ću vam ilustrovati jedan primjer. Evo, banalan primjer. Izdaja, rekli smo, tako, jeste. Pa što se ne sudi Momčilu Perišiću? Ako neko je dokazan izdajnik u ovoj zemlji, to je Momčilo Perišić. Čovjek uhapšen, spakovan, znači kao potpredsjednik vlade, ranije je bio načelnik generalštaba, spakovan sa šefom CIA za jugoistočnu Evropu, ovim Davidom, John David Neighborom. Znači, zajedno uhapšeni, sve dokumentovano, predato i kad je to bilo, koje je to bilo, ja mislim, 2002. ako se ne varam godina, do dana današnjeg mi nemamo okončanje sudskog postupka. Evo, ova Nataša Ubijeni sudija u Višem sudu, zašto ne zakazuje ta sudija? Sada se čeka da umre Momčilo Perišić. Da umre Momčilo Perišić da ne bi bio osuđen. Ima tu i pozadina zašto se ne vodi sudski postupak protiv Momčila Perišića. A to mi je najbolji i najočigledniji primjer da se nekome sudi, da bi neko trebao da bude osuđen, da će izdavati državu, špionirati. Pa evo, sad ću da vam kažem šta je pozadina po meni. Evo, sad ćemo da, vezano i za te konferencije za štampu. Ja sam naime govorio javno i u Skupštini kako se mogu, čak i kad bi se potpisao Dublinski sporazum, kako se on može pravno oboriti, jer imamo jednu bečku konvenciju. Ajde da spratimo. Momčila Perišića. Kod Dublinskog sporazuma, kada ćete povezati s Perišićem, nama bi zaista toliki broj migranata, ako bi bilo oko, a to bi bilo poprema nekim procenama oko 1.200.000 migranata, pravi ogroman problem. Jeste. Sad vidim da je to dosta izazivalo različiti kontroverzije i informacija. Znači, šta je suština? Dublinski sporazum prvo je sporazum koji obavezuje države Evropske unije i države koje nisu članice Evropske unije, ali su ga dobrovoljno potpisale. Znači, 1990. kad je i zaključen u Dublinu i po kome nosi ime, pa sad dve kasnije izmjene, sada je na snazi Dublin 3 iz 2014. Znači, obavezuje članice Evropske unije i četiri države, Liechtenstein, Island, Švajcarska i Norveška, koje su potpisali i pristupili. I on ukazuje da izbjeglice ili migranti ili lice bez državljanstva koje znači dođe i traži azil, o njegovom statusu odlučuje država u kojoj je prvo tražio azil, a potpisnica je Dublinskog sporazuma. Grčka je zbog velikog problema sa migrantima izuzeta iz primjene Dublina 2011. godine. I ostrvo Lesbos u Grčkoj je glavno, inače, jedna od glavnih tačaka kako migranti ulaze u Evropu. I preko Grčke su milioni ljudi prošli i dan danas prolaze. Mi svaki dan imamo 20.000, ja mislim, priliv novih izbjeglica na Lesbos. I ti ljudi se ne evidentiraju nigde. I oni sad prođu prosto i budu u Evropskoj uniji, izađu iz Evropske unije i sad, jel te, dolaze u neku Srbiju, da li dođu preko Albanije, pa onda Albanija može Kosovo ili Makedonija i da na taj način se ulazi u Srbiju ili iz Crne Gore u Bosnu pa u Hrvatsku, tako uđu u Evropsku uniju. I u ovom trenutku, da li su ušli preko Bosne ili Srbije u Hrvatsku, Hrvatska je prva zemlja po Dublinu koja odlučuje o statusu migranata. Jer se prvi put ostavio otisak prsta kod nje. Prema tom istom Dublinskom sporazumu, migrant, znači, dođe, traži azil i da bi se utvrdio njegov identitet, on mora da ostavi otisak prsta. Svu tu dokumentaciju, znači zahtev za traženje azila i otisak prsta, prilikom prelaska granice Srbije i Hrvatske, hrvatskim graničarima ostavljaju migrant. I ovi to uredno dokumentuju i sačuvaju. Tako da oni, Hrvati, posjeduju sve papire o ljudima koji istražili azil kod nas. Do 31. decembra 2016. 618.412 lica je tražilo azil u Srbiji od 2011. do tog perioda. Gledajući te trendove, nekih 500.000 ljudi, između 400 i 600, ajde da maksimalno proširimo tu amplitudu, je za posljednjih, evo sad će dve godine, prošlo kroz Srbiju. I traže azil, znači migranata. Mi očekujemo, to su i Večernje novosti pisale na naslovnoj strani pre nekih mjesec dana i procjene su i u Evropi. 5 do 10 novih miliona migranata da krene tura u periodu, znači zima, proleće, pre evropskih izbora, izbora za Evropski parlament, znači do aprila mjeseca. Tako da ta cifra od 1.200.000 je izuzetno realna tih ljudi. I onog trenutka kad Srbija bude potpisnica Dublina, a ja zato sam i postavio i insistirao, ja ne dobijam odgovor. Da li je Ana Brnabić potpisala ili da li namerava da potpiše? Znači, dva jednostavna pitanja. Ne, nisam potpisala i ne namerava da potpiše. Neka kaže, vi niste dobili nikakvu. Neka izađe Vučić i kaže, Ana Brnabić nije potpisala i ne namerava da potpiše. Ako sme to da kaže, znači, to je sad pitanje. A mislite da ne smije da kaže, tako da... Pa, neka kažu. Ja ne znam zašto ne kažu. Ja zaista ne znam zašto ne kažu. Ako nije potpisano i ako se ne namerava da se potpiše.
A vi imate neku informaciju da bi možda mogla da bude potpisan? A ja ne pričam na pamet. Zato vas i pitam. Ja ne pričam na pamet, naravno. Ajde da utvrdimo, ja da imam slika njen potpis. Pa ja bi izašao s njenim potpisom i mahao. A šta bi to značilo za Srbiju ukoliko bi se... To bi značilo, ima i presude Evropskog suda pravde, kada su Slovenija i Austrija vratili Hrvatima, Hrvatskoj vratili migrante, baš po Dublinu, da oni odlučuju o njihovom azilu. Hrvatska se žalila Evropskom sudu pravde i oni su osnažili i potvrdili zahtev, odnosno potez Slovenije i Austrije, da su imali pravo da vrati i da su postupili po Dublinu i tu je čak i Dublin presuđena stvar. Tako da bi to u praksi značilo da, vidite, nije to, to ne znači da će ti ljudi sada dobiju srpsko državljanstvo ili da dobiju pravo na azil ili, ili tako nešto slično. Međutim, to znači da onog trenutka kad smo mi potpisnice Dublina, oni mogu, s obzirom na ogroman priliv i pritisak, oni više ne znaju šta će raditi s tim migrantima, čak i u Zapadnoj Evropi. To nisu oni, to nisu onaj prvi talas migranata, pa sad Nemci uzmu iz Sirije najbolje i lekare, i inženjere, i one sa parama, tim trebaju. Nego je sad, pogotovo sad, to je nezahvalniji sloj migranata. I oni će gledati da to ne dođe uopšte taj problem do njih. Jer zašto? Opterećuje budžet. Oni moraju da imaju smeštaj i daju im socijalna davanja koja su ozbiljna socijalna davanja u zemljama Zapadne Evrope. Pa niko nije luda. Želi da ostane u Srbiji kad tamo dobija toliko i toliko od tih migranata. Ali tu se ne pita stvar njihove volje i odlučivanja. Nego zašto bi Nemačka sad izdržavala milione i milione Pakistanaca, Afganistanaca? Pa neće ni oni ljudi. Onda fino kažu, mi imamo pravni propis, ajde se vi vratite u Srbiju. Neka Srbija odlučuje vašem azilu. Neka vam ukine azil, neka vrati tamo. Ali tu ima kvaka. Mi ne možemo po međunarodnom pravu da pošaljemo nikoga ako je u njegovoj zemlji neki rat, ratni sukob, neposredno postoji opasnost, znači je ozbiljna politička kriza koja može dovesti do ratnog sukoba i ako je njemu tamo ugrožen život ili bezbednost ili fizički integritet. I onda taj čovjek, čak i ako mi, pa taj mora da ostane tu. I onda mi to treba da finansiramo. A čega ćemo mi to da finansiramo? Naravno, čega ćemo, ne možemo da finansiramo, naša ekonomija to ne može da izdrži. A sad zamislite koliko ima incidenata sa migrantima. Evo, pogledajte Obrenovac svakim danom sve nezgodni za život. Na malu kućinu. Zamislite da ih dođe, nekih dođe 700.000. Pa mi ne možemo preživjeti. To ne možemo preživjeti, ljudi. I bezbednostno pitanje. Pa naravno, bezbednostno pitanje. Pa to će da bude pakao. To će da bude pakao, ozbiljno bezbednostno pitanje. Drugo, vi mislite zaista koliko je tu terorista? To vam kažem, nama niko ne garantuje da među tim ljudima ne... Ajde vidimo, ko to plaće? Mislite, ajde sad ja krenem na put oko sveta i sad to ću baš mi onako milo da odem do Pekinga peške. Kako to ja mogu bez dinara u džepu? Ko će to meni da plati? Ako imam para da se igram pa da putujem peške do Pekinga, znači meni je poprilično lepo što ja odlazim odavde. Kad mogu sebi da priuštim takve stvari. Znači, neko to finansira. Oni imaju kartice, podižu u svakoj zemlji određenu svotu novca. Svi imaju nove mobilne telefone sa internetom. To uopšte nije tako naivno i bezazleno kako izgleda. Ja sam to i dovodio i kroz pitanja u vezu sa organizacijom Soroševom W2U, Welcome to Europe, znači koja čitav taj postupak u stvari koordinira i zadužena je za dovođenje migranata. Ja sam gledao i propagandne materijale. Ljudi imaju sve spremno. Pa njima kad se kaže, ako vas u Beogradu zustavi kontrolu u gradskom prevozu, ne plaća se gradski prevoz, samo izađite i čekajte novi autobus, ne mogu vam ništa. Znači, to se kaže migrantima. Pa, a mi ovdje svi ganjaju i pišu nam kazne za Bus Plus. Pa gde to ima? Gde to ima? Vidite sa tim Obrenovcem kojim sam pomenuo, ima još jedna zanimljiva stvar. Samo trenutak. Ja sam, kad smo kod migranta, ja sam nedavno dobila informaciju da, sad to bi trebalo proveriti, ali nisam uspela do danas dok sam s vama, mada je to informacija iz prve ruke ljudi koji rade u GSP-u, da su već počeli da zapošljavaju sirijske migrante. Ja nemam tu potvrdu, ali mislim da će jedan kontingent, pošto mi smo ostali u deficitu sa vozačima migrantskog, tako je, to znam, ali sam ja dobio još pre 2-3 nedelje takvu jednu informaciju da će jedan broj migranata biti zaposleni kao vozači GSP-a i da je to ozbiljan bezbednosni problem gde se naše nadležne službe bezbednosti hvataju za glavu. Jer shvataju šta to znači. Znači, nama se vrlo skoro upalila lampica i ja znam da su sada mnogi čak i u vlasti počeli da povezuju neke stvari i da vide da je to već toliko daleko otišlo, da je sad to problem kako se izvući i svega toga kako to zaustaviti. Ali da vam kažem za Obrenovac. Evo jedan plastičan primjer. Znači, mi sad u Obrenovcu gradimo gde je bila čuvena inženjerija, kasarna, ozbiljna, u Obrenovcu je nekada bila. Ona se sad preuređuje u prvi centar za trajni smeštaj azilanata.
i tu bi trebao bude 4700 ljudi. Znači sve, nova kuhinja, trpezarija, sobe sa nameštajem, garderoba, sve tip-top se sređuje da tu bude 4700 ljudi. Projekat nosi KN-36 znači, oznaku i u tom kompleksu će biti smešten veliki broj Iračana. Znači, neće biti isključivo Iračani, ali će prevlađivati Iračani. I sad malo pre smo pominjali bezbedonosne probleme, a se vraćam na jednu činjenicu. Kada je bombardovan Irak, to je bilo i sa Libijom slučaj, ali kada je bombardovan Irak, u prvih 7 dana gađena su 100% postrojenja i objekti u stvari koje je gradila operativa građevinska iz one Jugoslavije. Znači, Socijalističke federativne republike Jugoslavije, pa i kasnije ako je nešto i u SRJ rađeno. Znači, iz bivše Jugoslavije sve što je rađeno, sve firme od PIM-a do Energoprojekta, tako dalje, sve što je rađeno, to je prvo gađeno, 100% tačno i precizno. 100% tačno i precizno. Sve je to ugovarano preko SDPR-a u ono vreme. Znači, preko SDPR-a su sve te firme dobijale poslove i preko SDPR-a je sve to išlo i neko je iz, jel te tada još uvijek bila SRJ, pred napad na Irak, neko je dao Amerikancima sve te planove. Oni su ljudi prilagodili tačno i koliko ima spratova i da treba probio 7 spratova i 8 da eksplodira. 100% tačno. Pa ti ljudi sve to znaju. I mislite da neće doći da sramnuju računi. Onako ne vole, ajde da kažem, Evropljane i krive sve nas. Šta smo mi krivi što je neko... Šta smo mi krivi što je neko uništio Siriju? Niti smo ratovali, čak i ovde narod podržavao. Ali neki političari iz Srbije koji nisu procesuirani, nisu odgovarali. Ja ovo kad sam promenio prvi put, 2 dana posle mene reagovao Tadić, koji je rekao ja sam samo zaštitio Vučića od Šešelja kad je pravljen SMS. Znači, on je očito neku slao poruku, zato što je vjerojatno čuo poruku da sam ja izjavio, znači, da je Boris Tadić tada kao ministar odbrane dao te planove i tako je dospio milost Amerikanaca i napredovao u hijerarhiji DS-a za Đinđićevog naslednika. Znači, Boris Tadić, zašto se ne procesuira? Ti si čovječe dao nešto što je drastične posljedice ostavilo po bezbednost, po reputaciju zemlje, po reputaciju firmi. Ko će više nama da da neki posao kad smo mi ljudi koji prodaju takve informacije? Mi smo milijarde uzeli od tog Iraka. Milijarde i milijarde dolara je zaradila srpska građevinska operativa, pa i generalno i namjenska industrija. Prihodovali smo, bilo nam je super i mi smo sve to prodali. Na šta to liči? I ti ne odgovaraš. Pa što ga čuvaš, Vučiću? Daj bre, procesuiramo čoveka. Moramo pokažemo naš stav. Tu se vraća na onu temu odgovornosti. Da li ima neko odgovara za bilo šta da odgovara? Ovdje se izgleda samo odgovora za verbalni delikt. Ovdje se izgleda odgovara isključivo za verbalni delikt. Za ono što je počinjeno malo teže. Ono što je dodatni problem sa migrantima jeste da su to ljudi, sad nećemo druge veroispovesti i da su... Čak jedan gost moj u emisiji nekoj prethodno rekao jedino su muslimani narod koji se ne asimilira s narodom gde dolazi, nego očekuje da se ljudi u sredine u koju dolaze asimiliraju s njima. Hoćemo li imati i tu vrstu problema asimilacije? Kakva asimilacija? Tu nema ni ja od asimilacije, niti mi možemo nekog da asimiliramo, mi ne možemo da asimiliramo, ni Srbi nam se odrođavaju, evo ih, nastali su nam Crnogorci, Makedonci, mi smo tu imali problem, a ne da mi nekog asimiliramo, to ljudi, nemojte da se šalimo, znači to su ozbiljni problemi. Znači, niti treba razmišljati o mogućnosti da se oni trajno nastane ovde, niti treba sve učiniti da uopšte ne mogu ni da nam ih vrate. A čekajte, kako ćemo da učiniti? Šta je Viktor Orban budala digo zid? Šta je Salvini lud? Šalje granicu, policiju na granicu sa Francuskom, on će prvi da izađe iz Dublina. Zapamtite, Italija će biti prva država koja će da napusti Dublin. Ali je neverovatno da je pola Evrope to shvata, razume, podiše zidove, zatvara granice, a mi smo tu demokratični i nama su dobrodošli. Ovo ću vam kažem, 2 razloga su. Prvo, nema medije. U Srbiji nema medija, niko se ne bavi ovom tematikom, niko o tome. I dotio sam to da vas pita. Sve kriju se, svaki incident se sistemski krije, to su i zemljama Zapadne Evrope sistemski krije. Ali mi, znači, imamo blokadu medijsku, ali imamo jednu drugu stvar. Ovdje narod nema leba da jede, ne može da prežije, ne može sastavi dan za dan. Znači, pritisnut je od izvršitelja, od komunalnih preduzeća, da li će ostati na poslu, da li kako da nađe posao, šta da radi s decom, da li da... Ozbiljni egzistencijalni problemi, zdravstveni problemi, da vam ništa ne funkcioniše, idete na sud, tražite pravdu, tamo možete dobijete sve osim pravde. Idete kod lekara, ako nemate novac ili vezu, možete samo da umrete.
Možete samo da umrete. Komotno u ovoj državi možete samo umre ako nemamo vezu ili novac u zdravstvenom sistemu. Zašto? To bi tek otvorili silne probleme i anomalije. Ali to su životne teme, ljudi. To su životne teme koje ubijaju ovaj narod i oni ljudi prosto se i ne bave. Niti im je ko ukazao, niti stignuo svojih egzistencijalnih problema da se bave. Ali šta je izgovor za nas, političare? Šta je izgovor za nas političare da mi to ne vidimo šta nam se pred očima, šta nam se dešava? Čekajte mi, kažete mi šta je izgovor? Panika je u Hrvatskoj, ljudi, morate shvatiti. Panika je u Crnoj Gori, u Bosni i Hercegovini, u Srbiji, u Hrvatskoj, svugde je sad već panika zbog migranata. Ali, političkim krugom. Vi kao opozicija na to upozoravate konkretno vi, ali čini se da se vlast baš preterano ne bavi tom problematikom na taj način, da ne vidi se baš da su nešto u panici zbog toga. Pa ovo traje 6 godina. Pa ovo traje 6 godina. Šta mislite što Aleksandar Soroš dolazi stalno? Ono čovjek dolazi jednomesečno u Beograd. Aleksandar Soroš. I mi biste dobili ljudi, pitanje ko u vlasti zna. Pitanje ko u vlasti zna, zna se ko sigurno zna. I bez koga to ne može da ide. I sad, to je proces koji odavno... Ko sigurno zna i bez koga ne može da ide? Predsjednika države, koji se viđa sa Soroš. On sigurno zna ovo. Aleksandar Vučić sigurno to zna. On zna i šta je Soroše plan. I kao što... Pazite, Aleksandar Soroš ide i dogovara sa Vučićem, dogovara sa Merkelovom. A čekaj, da li je moguće da on vodi politiku u Srbiji posle mene potop? Pa, znate kako, ja, to mora da dođe. Ja bih volio da on nekad nekom izađe na duel, pa da ga malo ukrstimo stavove. Ali, sa druge strane, mislim da je dosta odgovoran. I kako će on izaći iz ove situacije, ja iskreno vam kažem jasno. Znači, kako će on izaći iz te situacije... Mnogi kažu ne bi mu bili u koži. Pa ja mu ne bi bio u koži, ali to, iskreno, ne bi. Ali zar ne mislite da je... Vi ste sad, pazite, vi godinama... učestvujete, aminujete, jer to je ogroman pritisak. Znate, Merkelova je glavni eksponent svega toga. I njoj se klima, ona neće završiti ovaj mandat. Ona sigurno neće završiti mandat, gotovo. Ona nema šanse da ostane do kraja regularnog mandata. Ona ide u političku penziju. To je jasno svima ko dan i jasno je da će to ubrzati neke događaje. Da će morati da rade dok je još ona predsjednica vlade u Nemačkoj, ali vi učestvujete sad to, jer pritisao vas je Soroš, pritisao vas je, ne znam, pritisao vas Angela Merkel. U krajnjoj liniji došli ste na vlast 2012. na taj način, uz njihovu podršku. Znači oni su rekli, nam je Tadić potrošen, ajmo da vedemo neku drugu. I pristao si da učestvuješ u takvim igrama i sad... Onog trenutka možda i kad ti pukne pred očima, što kaže narod, da ti jasnije neke stvari budu, sad bi ti možda i malo da vrdaš, ali vidi, nema... To je ona naravno dao dinar da se uhvati u kovo... Pa jasno, ne, pazite, svako ima granicu. Ja sad moram iskreno da kažem, što god mi mislili o bilo kome, svako ima određenu granicu. Pa i kad pogledate, recimo, u vreme Borisa Tadića, i on je svašta uradio, izmeštanje pregovora iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju, pa je on uspostavio administrativne prelaze, pa je on krenuo prvi da praktično neke sporazume u Briselu, koji nisu naravno u ovoj formi bili, sad čovjek naš dogovori, pa kreće malo da opstruiše prilikom, ja nemam uopšte ni jednog trenutka, sumnje da njegovu vladavinu ocenim kao kriminalnu, kao izdajničku i kao sve najgore njoj da kažem, ali opet moram da priznam da je i tu bilo nekih pokušaja da se to oteže, odugovlači i zbog toga je vidjelo se da se taj sistem njegov potrošio pa su promenili. Pa onda opet vi ovdje dobijete SNS koji ima neki taj... Sad ja vas nešto moram da pitam. Vi zvučite onako vrlo opozicijno i vrlo ozbiljno pričate o tim stvarima, a vi ste ipak u koaliciji u Savezu za Srbiju, Dveri su ušao u Savez za Srbiju i vi tu imate neke ljude koji su bili, između ostalog, ministar spoljnih poslova iz tog vremena koji je bio deo te garniture. Kako se to niveliše u samom Savezu? Pa, ajde ovako, mi stalno skačemo sa teme na temu i pokušat ću da... A da mi Perišić ne pobegne, to mi je bitno, ljudi moraju da shvate. Ne bih volio da pričamo samo o opštoj politici, da malo pričamo i o nekim ključnim temama. Što se tiče Saveza za Srbiju, ja sam malo prije rekao, ja sam u Dverima, ja nisam u Savezu za Srbiju. Srpski pokret Dveri je na glavnom odboru izglasao ulazak u taj Savez za Srbiju. Ima informacija da vi baš niste bili nešto voljni. Ne, ja sam vrlo oštro bio protiv i danas sam vrlo oštro protiv. Ali dve su stvari ključne. Dveri neće menjati svoju politiku. I druga ključna stvar jeste, što znači određivaćemo se, jel te, prema liku i delu svakoga, a druga stvar je da ovdje nije tema opozicije, nego tema vlasti.
Da, slažem se. Jer to je mantra, to je mantra SNS-a. Odmah da kažem, to je mantra SNS-a. Kaže, jao vidi ova, ja sam tako mali, slab, ugrožen, oni imaju pare, oni su lopovi. Čekaj, bre, čovječe, hoće neko bre negde da odgovara. Jedan drugom govore lopov, ovaj, lopov, onaj. I sve se sve u to verbalno. Ja verujem da su svi u pravu. Super, evo, svi ste u pravu. A man, bre, šta radi neki tužilac? Šta radi neki tužilac? Ajde da ostavimo to da mi date jedno 10 minuta da pokušam građanima to kasnije da objasnim, da se vratimo na slučaj Momčila Perišića. Eto, ako ništa, malo pre ste me... Vama je baš stalo do Perišića pa da objasnite. Da ljudi shvate. Znači, samo da ljudi shvate. Imate takav slučaj. Takav slučaj, potpuno ono čist da je neko radio protiv interesa svoje države za stranu državu. I da mi to ne možemo da procesuiramo. To je skandal. Ali ima tu i kvaka. Nije tu samo Momčilo Perišić bitan, iako Amerikanci pokrivaju očigledno svoje saradnike i u ovom slučaju. Ja sam, govoreći na temu vezano i za Kosovo i Metohiju i za Dublinski sporazum, narod zaboravlja, ali političari su dužni da pamte. Mi smo pre rezolucije 1244 imali nekoliko rezolucija, 4 i 3 su bitne, ove iz 98. koji se tiču Kosova i Metohije. To je jedno iz oktobra meseca, 25. oktobar je konkretno u pitanju. Znači, iz te rezolucije koja je od 25. oktobra, mi vidimo da je 15. oktobra potpisan prvi sporazum između Srbije i NATO pakta. Je li tako? Jeste. Evo ga, taj sporazum, sad ću vam ja to dati. Mislim, maksimalno ću ubrzati ovu temu, kao što vidite, ovo je NATO-Kosovo Verification Mission Agreement between the Federal Republic of Yugoslavia and the North Atlantic Treaty Organization. I na srpskom, naravno. Da možemo pokažemo kameru. Ne, to možemo da pokažemo. Ja držim srpsku verziju. A ja držim englesku, da. I sad samo da okrenemo na kraj, da vidimo ko je to potpisao. Javier Solana i... General Momčilo Perišić. Tako je. Vraćamo se na to. Zašto je to bitno? Mi smo tad prvi put potpisali sporazum sa NATO. I kad gledate sve te rezolucije Saveta bezbednosti i još neku prepisku Solana, šta šalje Miloševiću, pa odgovore naše vlade i sve, vi vidite da je tadašnja Savezna Republika Jugoslavija ispunila sve. Znači, ili da je veliku većinu onoga što se od nje traže. Iako je to bilo nezgodno, oni od vas traže da praktično povučete vojsku, policiju, oružje, da vam uđu špijuni, da vam generalno i kopnom i iz vazduha mogu da nadziru celokupnu teritoriju i da pripremaju bombardovanje, ali ste sve ispunili. S druge strane, imate kosovske Albance koje takođe Savet bezbednosti poziva da ispune to, to, to. Imate i svetske države koje su trebale da se uzdrže od slanja oružja bilo kojoj strani u sukob. I mi sve ispunjavamo, kosovski Albanci ništa ili skoro ništa, također ni ostale države, jel te određene države ne ispunjavaju da ne šalju oružje kosovskim Albancima i mi stalno dobijamo pušinu, da se tako izrazim narodski i politički nekorektno. Znači mi stalno budemo ta strana koja je prođe loše i pored toga sve što smo izgubili, što smo potpisali ovaj sporazum, koji je za nas katastrofa, odmah se razumijem, ovo je ravno izdaje. Ti ljudi koji su onda ratovali dole na Kosovu u 99. su bili praktično glinjeni golubovi. Svaka čast ljudima koji su rukovodili tada odbranom, koji su uspeli da sačuvaju i živote ljudi i opremu i da tolike probleme zadaju, da poraze Albance i da praktično im NATO ne može ništa. Takva jedna vojska koja je kasnije, ne znam, neki Tadić, Štanovac i ko sve topio, uništavao i razjurio. Tako je. Takva jedna vojska i pored svega toga uspela sve to da iznese. Ali čekaj bre Perišiću, ti kao načelnik generalštaba malo nenormalan. A tu dolazimo i do logičnih sledova događaja zašto je on hapšen 2002. E, kad bi Perišić bio osuđen i taj sporazum, pa i neki mnogi drugi bi automatski mogli budu poništeni. Jer kada biste poništili neki međunarodni sporazum, vi morate da imate međunarodno pravni osnov. A Bečka konvencija u međunarodnim ugovorima iz 69. koja je doneta maja, znači 69. godinu dana kasnije, tačno u maju 70. SFRJ je ratifikovala, ona uređuje važnost i ništavost ugovora. I korupcija, pretnja, prinuda su tri osnova na koje ti ugovori mogu da se poništavaju. I naravno ima još jedan vrlo važan i vrlo zanimljiv, a to je da druga strana nije ispunila bitnu svoju obavezu iz ugovora. I mi imamo paradoksalnu situaciju. Mi ispunjavamo sve. NATO ne ispunjava ništa prema nama. Pa je li nama 1244 daje neka prava? Je li nam vojno-tehnički sporazum iz Kumanova daje neka prava? Sve nam daje, na primjer, neka prava. Po krajnjoj liniji briselski sporazumi koji Aleksandar Vučić, mislim, pardon, ajde Dačić, ali svi govorimo, znači SNS i SPS koji su potpisali, oni imaju neke obaveze koje se očekuje da ispuni
albanska strana. I šest godina niko ništa, znaš. Kao, ne, Vučić kuka, ne može da se šest godina formira za SO. Pa čovječe, prekini sporazum, sve vrati na početno stanje, vraćajte broj, vraćajte sve, vraćamo mi sud, opštine i ostalo i puj pike ne važi. Imam međunarodno pravni osnov. Ja imam međunarodno pravni osnov. Osudim Perišića, super, on je bio korumpiran, radio je za interes strane države, pada taj sporazum. Ali čekajte, pa onda vidimo šta je radio neki Vuk Drašković, što je on 2006. potpisao SOFU, pa tako dalje, pa tako dalje. Znate, to nisu samo ugovori takvog karaktera i mnoge odluke. To bi bio i slučaj sa Dublinskim sporazumom. Čekaj, Brana Brnabić, gde ćeš ti da beriš u Hrvatsku? Polako, dođi vamo da vidim ja kako i zašto si ti to potpisala. To može da bude i sa zaduživanjima. Pazite, paradoksalnu situaciju, ja izađem za govornicu Narodne skupštine i govorili smo nešto oko dodeljivanja sredstava iz Zelenog fonda, potpuno druga tema, ekologija. Ja kažem, ljudi, mislite da nema kriminala u Evropskoj uniji, u fondovima Evropske unije? Kako nema? Evo, je Marinova, ova bugarska novinarka, sad pre neki dan ubijena zato što je istraživala upravo korupciju u evropskim fondovima. To je ogroman novac i oni isto ljudi su skloni kriminalu i korupciji. Tako je. I lakše je da dođu ovde da naprave kombinaciju jer nisu pod lupom svoje javnosti. I setite se donacije. Evo nek me izađe bilo koji političar od 2001. vlade Zorana Đinđića do dana današnjeg. Svaka donacija koja je ušla u Srbiju od 15-30% se vraćalo u talu političarima koji su obezbedili donaciju iz inostranstva. Vraćalo im se. Svaki ugovor koji uđe mi moramo da platimo procenat. Znači i najčešće to funkcionište, naša firma gradi, ne znam, treba da gradi most na Adi ili bilo šta, ali onda se kaže neće ona, nego će por austrijski i oni su samo protočni bojler. Sve podizvođači izvedu i oni su pravi ljudi koji izgrade sve to, a izvođač koji dobije posao, to je u stvari, aj da kažem, njihov deo zato što su nam dali kredit. I kad to sve raščivijate, vi ste izašli iz političkih problema, vi ste, Boga mi, dobro profitirali. Ali čekajte, kao država, napunili ste budžet. Nekom izgleda garniturama svako pojedinačno ne odgovara da profitira država, nego da profitira garnitura. A do sada svima odgovara, oni svi državno doživljavaju kao svoje. Ne samo da više državno doživljavaju kao svoje, nego se imovinu građana doživljavaju kao svoje. I zato izvršitelji, zato morate da shvatite, niko neće da vi plaćate račune. Niko neće da platite kaznu za parkiranje, niko neće da platite kaznu za bus plus, niko neće da platite bilo šta od toga. Njima svima treba da to ne platite. Zašto? Jer ide advokat, pa se tu tale, pa ide izvršitelj. To samo uvećavaju troškove i od toga oni žive. I gleda se kako da se otima imovina ljudi. Znači, jer zašto? Toliko je opljačkana država da se smanjio taj plen. Vidite, to je bio genocid, šta smo mi preživjeli. To mora da se kaže. Genocid nad Srbijom i srpskim narodom je izvršen. Znači, i dalje se vrši. Koliko su nas uništili i opljačkali. Mi kao imamo neki rast izvoza, neke ekonomije, pa to su sve, sklapa se ovde i da li se šalje iz Rusije za Evropu, da li iz Evrope za Rusiju, protočni bojleri. Kao Fiat. Ovde nema realne ekonomije. Nema realne ekonomije, znači uopšte, jer je sve otišlo dođavno. Znači, sve je potpuno uništeno. Pa mi zapravo nemamo ništa od svojih... A ništa nemamo. Vidite, ljudi, mi nemamo ništa. Ovde bi trebalo da se prodiže poljoprivreda i neke osnovne prehrambene industrije, da ljudi bar ne budu gladni. Sad su u Srbiji ljudi gladni. Sad su u Srbiji ljudi gladni. O čemu mi pričamo? Mi smo sad kao političari, pa ćemo da filozofiramo da li je, ne znam, Srđan Nogo rekao ovo, da li je Aleksandar Vučić rekao ono, da li je... Ljudi rade, ako rade, rade za bedne plate. Kupuju 120 dinara kilogram piletine u Lidlu. Pa ta piletina, ja ne znam šta je bolje da jede, osim to pilet. Pa to je tragedija da je neko dozvolio da se tako nešto prodaje. To ne može da košta 120 dinara, pa nema šanse. Znači, to je nemoguće. Znači, ali ljudi ne mogu... Pazite, koja je to nemaština kad se oni tuku, stoje u redu. Jeste da je to bilo i 2001. kad je Svilanović... zbog svoje žene koja je bila direktor u Merkatoru, otvarao Merkator, pa su tad krenuli redovi. Redovi su stalno. Pamtim, ja to dobro pamtim, ali ovdje je narod u egzistencijalnom ozbiljnom. Ali upravo, vidite, vi kad gledate državne medije, kad gledate, recimo, javni servis, kad gledate, vi upalite TV, imate utisak da se ovdje divno živi. Stalno dolaze neki investitori, stalno se neke fabrike grade, a onda kad zađete među te ljude, onda imate tu priču koju vi pričate. Kako vi komentarišete to što se ovde podstiču strani investitori da navodno ulažu u Srbiju i daje im se neke subvencije, zapravo srpska privreda je zamrla ili potpuno umrla, bolje reći. Dobro, mi to već 6-7 godina kritikujemo i sada i u Skupštini i ranije dok nismo ni bili parlamentarni, smatramo da je to pogrešan koncept. I da to
ničemu dobro neće doneti. Nažalost, Vučić je izabran za predsjednika, pa nije dolazio više u parlament, pošto on se hvalio jedan od dva njegova dolaska u Narodnu skupštinu, da voli, dok je bio predsjednik vlade, da voli da čita, pa sam mu ja htio da spremim neke knjige, kad već je to... Voli da čita. Tako je, voli da čitaš, pa sam ja htio da mu spremim... Ali on voli Webera. Vezano, da, ali htio sam, pošto je vezano baš za te strane investicije, da on meni izvuče, to sam i stalno pitao, državu koja se u svetu razvila, da se razvila strane investicijama. Ne postoji država u svetu koja se razvila na takav način. Nikada se nije to desilo. Tako i ovde. Jasno je da je to problematika, ali ajde da ne budem i da mi samo nešto kritikujem. Znate, opozicija ima jako malo u medijima. Bar eto Dveri, koje su malo zastupljene u medijima. Ali i generalna opozicija. I onda kad dođemo i budemo prinuđeni da kažemo šta mislimo, šta je rekao neko iz vlasti ili kakav je potez nekoj vlasti povukao. Ja mislim da bi mi mogli malo da se fokusiramo na to šta bi trebalo se uraditi. To je osnovno, to je ključna pitanja. To je, ja mislim, ključna stvar. Znači, šta bi trebalo se uraditi da građani prosto po tome mogu kasnije da sude. Ključno pitanje, to zapravo jeste. Ja svi govorim o tome šta, kako, a niko ne govori šta bi uradio u slučaju da dobije priliku. Ja bih samo još jedan savjet i preporuku dao građanima da nije ni toliko bitno čak ni šta se govori. Mada je naravno i to važno, ali... Gledajte šta se radi. Ne, morate da imate u vidu i ko to govori. I šta radi? Pa naravno, ali da bi šta radi, moramo da vidimo ko to govori. Šta je čovjek radio do sada i šta i dalje radi. Može sada da se desi da, ne znam, i Sulejman Ugljanin krene da priča da je Kosovo Srbija. Mi znamo šta radi Sulejman Ugljanin 25 godina. Lupio sam jedan drastičan takav primjer, ali prosto je to... To je vrlo važno da građani gledaju. Mi imamo taj problem što su program Srpskog pokreta Dveri živi svi iz vlasti, iz opozicije, samo kradu deo po deo. Zato je to isto jako bitno. Čekajte ljudi, jeste vi bili na vlasti, jeste sada na vlasti, pa šta ste vi radili, što ste radili potpuno suprotno. Zato je veoma ključna stvar da građani gledaju ko priča. Oni su razočarani u političare sa pravom. I vidite da... Pa sad ja opet tu moram vas da prekinem. Pa jeste, pa ja isto sam političar, da vam kažem. Vi ste političar, slažem se potpuno. Zato i nemamo opoziciju, zato opozicija ne može da će više od 15%, što su ljudi razočarani u opoziciji. Kako vratiti to poverenje? Kako vratiti to poverenje? To je ključna stvar. To bi mogao da bude apel svim ljudima koji se bave politikom. Pokažite da mi je stalo. Ali ovde se stiče... Drugo, stojite iza svojih reči. I budite principijalni i istrajavajte. Nije ni čudo što inicijative koje uspevaju trenutno na političkoj sceni Srbije nisu politički. Uspevaju zato što ne žele političare. Da li je to branimo reke Stare Planine, da li je to krov nad glavom ljudi ovi što se bore protiv izvršitelja, da li je to udruženje ovo koje se bore za prezadužene u švajcarskim francima, pa naravno. A političari potpuno, ja mislim, da maše pojentu da uopšte više ne razumeju svoj narod. I da ne dele ni život, ni sudbinu svoga naroda. To je, vidite, ja sedim u tom parlamentu, poznajem veliki broj političara i, ali pazite, kad kažem političar, ja mislim i na sebe koji upadam u taj korpus. Zašto? Zašto upravo većina to ne deli. Većina, da. Sve što ste rekli, tako je, i negde su se odrodili. Evo, vi ste imali, vi sedite u parlamentu, vi ste imali onaj zakon za pomoć za lečenje bolesne dece protiv koga je glasalo 157 poslanika vladajuće koalicije i to se vrtelo non stop. Znači, da neko, ono što je meni fascinantno, tu sede žene i majke. Bazično žene i majke koje se apsolutno ne obaziru na to kako je onoj majici čije dete bolesno. Mi smo izgubili empatiju. Mislim, potpuno. Slažem se sa vama, ali opet, nije ni dovoljno samo da mi sedimo u parlamentu i sad nešto to predlažem. Znači... A šta jeste dovoljno? Ajte, dajte mi... Mora da se pokaže neki primer. Pazite, evo, ja se trudim. Znači, i gde god me ko pozove, ja ću da odem. Znači, jesmo se rvo sa izvršiteljima i policajcima kad iseljavaju ljude. I to je, inače, jedna od najmučnijih stvari u životu koju sam prisustao. Kad vidite nekoga da isteruju iz doma, još ta ima decu malu i tu vrisku i ciku i plač ljudi. To je tako mučna scena. I mi smo sad svi nemišt, a svaki dan nam se dešava da nekog isteraju iz svoje kuće. Svaki dan u Srbiji nekog izbaca iz svoje kuće. 1000 samoubistava godišnje. Mi smo za trećinu veći od evropskog proseka. To niko ne, o tome se čuti. Ja sam imala nedavno... O čemu mi pričamo? Znači, imamo slučaj da su lekari hitne pomoći za 300-400 evra puštali ljude koje dobio od pogrebnika, puštali ljude doma. I da je Branko Josifovski to rekao pre 13 godina kao direktor hitne pomoći. 13 godina čovjek prošao Golgotu. 13 godina pakao života su mu napravili da bi na kraju na sudu dobio. I pokazao da je tako.
Pa znate šta, zamislite šta rade za ozbiljni novac, zdravim ljudima. A kamoli kad su ovde puštali ljude koji su, znači, morali da zovu hitnu pomoć, on malo ovako zna po dijagnozi da treba da malo zakasni. I to je to. Da bi uzao 300 evra, za neki 300 evra. Ljudi, da li vi shvatite kakva je država u kojoj mi živimo? To je toliko opasno. E, pričali smo o konkretnim merama. Prva i osnovna stvar jeste 80% problema u državi je u pravosuđu. To je Gordijev čvor koji kad presečete, sve ostalo se ispravlja. Ali nijedna vlast nije rešila pravosuđe. Ja opet postavljam pitanje Vučiću, što ti nisi, čoveče, rešio pravosuđe? Ostavio si one sudije, tužioce koji su izabrani u vreme prethodne vlasti, koji su služili toj prethodnoj vlasti, sad služe tebi, zbog tvojih kombinacija. Tako je. A gledajte šta je tu problem. Politički predmeti su apsolutna manjina u pravosudnom sistemu Srbije. Ali zbog tih malih broja predmeta koje oni rade za račun političara, njima se toleriše njihov lični kriminal. I ako je 50% sudija u anonimnoj anketi Društva sudija Srbije priznalo, 47% budem predsjednik, priznalo da je donelo odluku suprotnu zakonu na osnovu političkog pritiska koji je išao preko predsjednika sudova, šta to znači? Da je on apsolutno ne da nije dostojan sudijske funkcije, nego treba krivično odgovarati. Tih 47 je priznalo u anonimnoj anketi, gde su oni koji nisu priznali. Ako 85% sudija i tužijaca opet u anonimnoj anketi, ja mislim da je to radio Alumni klub Pravosudne akademije u saradnji sa da li Evropskom unijom ili ne znam sa kim, smatra da je prvi izbor na funkciju tužilačku ili sudsku i napredovanje u karijeri da je za to potrebna politička podrška. Znači, to znači da oni sami o svom pravosuđu misle gore nego država. Nego građani. Građani imaju 75% nezadovoljstvo pravosuđem, a ljudi u pravosuđu imaju 85%. Čekajte, ljudi, da li ste vi normalni? A ima i poštenih ljudi. A ja pitam poštene ljudi. A šta vi radite, što ćutite? Ako ćutite, a po zakonu ste... Ne, po zakonu su dužni da za saznanje postojanja krivičnog dela da reaguju. Ako vi ćutite i vi činite krivično delo. I zato ja smatram resetovanje sistema. Svi sudije, tužioci napolje, pa biramo iz početka. Ali svi u startu napolje. Vidjet ćemo ko je za zatvor, vidjet ćemo ko je možda i eventualno neki možda pretekne. A sudijska funkcija po vama, je li treba da bude da se produžava ili treba postoji mandat sudije i kako ne bi morao da radi takve stvari kako bi bio reizabran? Građani ne znaju da to velika moć. Vi kažete, vlasti se menjaju, oni ljudi ostaju. Ja mislim da se sad pokušava ustavnim promjenama nametnuti jednu vrlo opasnu stvar, da sami sudije biraju sebe. To je tek skandal, jer mi vidimo da su oni nikakvi. Korumpirani, služe političarima, katastrofa. Ma nikakvi su. Mi to vidimo. I sad vi takvi nikakvi hoćete sami sebe da birate, a trajete 40 godina. Pa baš lepo. Političari kakvi god da su, izbori kako god da su namešteni. Pa opet, neki izbori postoje i građani nekako mogu da utiču. A šta ćemo s ovim? To je čitava grana vlasti. Da ne govorim da li tu postoji uticaj koji nije dominantan iz Srbije. U ovom trenutku ja mislim da samo jedna struktura ima jači uticaj od vladajuće većine na srpsko pravosuđe, a to je američka ambasada. Koja je istvarala ga i još od 2000... Po vama je znači rješenje promeniti celo pravosuđe za početak? Ne, to oni moraju da se ozbiljno uplaše. Znači, sudije i tužioci, kakav zakon delite, tako ćete da prođete. Znači, svaki dan toliki slučajevi kriminala. Otvorenog bezakonja. Ja sam pre 7 dana postavio pitanja, znači, a tiču se jednog konkretnog slučaja. Da imate, da je predsjednik Višeg suda upetljan u taj slučaj koji je sad izabran za Vrhovni kasacioni sud, predsjednik Prvog suda, sudija Prvog osnovnog suda, javni tužilac Prvog osnovnog javnog tužilaštva. Znači, čitav slučaj se vodi određivanje nezakonitog pritvora za krivično delo koje nije više krivično delo. U zakonu od 1. marta 2018. godine i čoveku se određuje pritvor, znači za nešto što ne može uopšte da mu se vodi postupak. Tužilac koji, nadležni koji vodi to tužilaštvo je kum čoveka, znači Ljubivoje Đorđević, tužilac je kum izvesnog Nenada Kovača zvanog Neša Roming, koji ima finansijski interes jer je poslovni partner navodno oštećenog Save Terzića, da se to gura. Tužilac Sofija Radak, zamjenik tužioca postupajući, priznaje da je krala spise iz predmeta. I nikom ništa. Tako je, da je uscepila pa vratila kasnije, ima falsifikovani dokument. Nikom ništa. A sudija Okrivljeni Dejan Dragojlović, kome se određuje pritvor sa ciljem da se ubiju u pritvoru,
jer je to već pokušano 2011. 2012. isto pritvoru. Sve postoje u sudskim spisima i u okružnom zatvoru postoje te zabeleške. Ja pričam na osnovu tih zabeleška, ljudi. Čovek, znači, je podneo parničnu tužbu protiv te sudije, ona podnese krivičnu prijavu protiv njega zato što je on ju tužio. Da li je to zabranjeno tužiti sudiju? Ali ona i dalje sudi njemu, iako je sudija u postupku tom, tužena u parničnom postupku, tužilac u krivičnom postupku i sve u istom sudu. I naravno, predsjednik Višeg suda nema izuzeća. Aleksandar Stepanović, koji je opet deo tog SNS-ovog klana, kom pripada i... Ali pazite, to su sudije, mislim, sudije se vrte uvek iste. To su bile sudije i u vreme demokratske stranke. Pa evo, Nataša Obijanić, ona je njen muž i ona su dramali u vreme demokratske stranke. Koja sudi Momčilu Perišiću. Ona je bila sve i sve u vreme demokratske stranke. Sad je malo sklonjena. Nema ona svoj lični integritet i dostojanstvo da ona kaže, vidi, ja neću budem više sudija, napustim, idem u advokaturu da rizikujem. Ne. A dobro, vi ste branili... I ona sudi Momčilu Perišića. Pa što ne zakaže ženo suđe? Momčilu Perišiću. Sada čekate da umre Momčilu Perišić. Da ne bi bio osuđen, pa to je skandal. Vi ste pravni po struci, a sad sve ovo što pričate, kod nas u Ustavu postoji jasna podela vlasti, jel? Bar onako formalno. Postoji jasna podela vlasti. Ja vam kažem... Na sudsku, izvršnu i zakonodavnu. Tako je. A ta sudska evidentno zavisi od... Vidite, ja sam narodni poslanik u Narodnoj skupštini. Ja pripadam zakonodavnoj vlasti, znači jer donosim zakone, a istovremeno Narodna skupština ima i kontrolnu ulogu. Ona kontroliše... I izvršnu vlast. Tako bi trebalo da bude. Ali mi moramo da vidimo, imamo pravo na anketni odbor, da vidimo što se radi u pravosuđu. Znači, gledu pravosuđe ne funkcioniše. Ja se vraćam. Znači, ovde postoje krivična dela. Za krivična dela svako mora da odgovara. Za krivična dela svako mora da odgovara i nemojte da mislite da neće odgovarati. I nemojte da mislite da ne postoje, da nije sve zabeleženo. Uvek kad je neko prošao nepravdu i oštećen, pa ostane trag, ostane zabeleženo. Ali ovde se ne odgovara. A ovde niko nije odgovarao. Mi vi recite ime čoveka koji je odgovarao u poslednjih 30 godina. Pa imamo tako upravo o tome pričamo. Znači, ne odgovara se i zato se ljudi ponašaju. Jer pravosuđe je ključ da presečemo Gordijev čvor i da uvedemo odgovornost. Kad uvedemo odgovornost, time smo sve rešili probleme u državi. Sve smo probleme 80%. Tako će se napraviti budžet. Evo, ja sam to javno ponudio vladi Republike Srbije. I šta su vam rekli iz vlade na to? Na konferenciji, ma ne, sačekajte, molim vas. Na konferenciji za štampu. Banalan stvar. Vrhovni kasacioni sud donese, zauzme stav da je naplata obrade troškova kredita od 1,5% najčešće kada građani... Ne, za bilo koji kredit. Vi ste došli, uzeli cash kredit, stambeni kredit, šta god da ste uzeli u banci, banka vam uzme najčešće 1,5%. Da je to nezakonito i pozivaju građane da tuže banke. Svi mediji na naslovnim stranama, građani tužite banke, to sad sa kamatama, lepo ćete da naplatite i tako dalje i tako dalje. Dobro. A ko još uzima kredite? Ko još uzima kredite? Jel uzima država? Država, naravno. Uzimaju javna preduzeća, građevinska direkcija, Srbija putevi i tako dalje, uzimaju. To su milijarde. I tu svugde ima trošak obrade kredita. Negde je 1%, negde je 0,5%. Znači manje nego kao kod građana, ali na te cifre puta kamate, to su desetine i desetine miliona evra. Ali nije samo to problem. Ja se sjećam 2016. godine kad sam prvi put kad smo ušli u Skupštinu, mi smo imali pre formiranja vladi, prema što je uopšte krenulo zasedanje parlamenta, razgovor sa tada mandatarom i, ajde kažem, nekom vršiocem funkcije predsednika vlade Aleksandra Vučića. Mi smo mu tada predložili predlog mera, ovo je jedan papir, predlog mera u vezi sa poslovanjem banaka u Republici Srbiji, gde smo mu rekli da je 4. decembra 2013. Evropska komisija kaznila 8 međunarodnih finansijskih institucija, kaznom od ukupno nešto manje od 1,5 milijardi evra. Također smo mu to sve dostavili na engleskom, da je sud u Londonu 9,5 milijardi evra kaznio 5 poslovnih banaka. Postupci su se u tom trenutku vodili protiv još nekih, to je bila 2016. godina, zbog nameštanja kamatne stope Libor i Euribor. Evo, ovde ja sam donosio samo jedan deo zakona, vidite, ovo su sve zakoni gde se uzimaju krediti i svugde, pored troškova obrade kredita, postoji kamatna stopa koja je plus Euribor ili Libor. Zavisi da li smo se bili u dolarima zaduživali ili evrima. Ako je Evropska unija i banka i sudovi država članica Evropskih unija kaznila za milionski iznose, pardon, za milijarde i milijarde poslovne banke i odgovorne lice tim bankama zato što su nameštali i uvećavali na nedozvoljen način tu kamatnu stopu, a ona je ugrađena kod nas u svaki ugovor. Znate koliko je to sada novca? A čekaj da vas pitam, treća stvar,
Zašto mi imamo valutnu klauzulu, a dobili smo novac u dinarima? Evo, evo ga odmah prvi. Republika Srbija preuzima obavezu da kao garant izmiri obaveze građevinske direkcije Srbije DOO po dinarskim dugoročnim kreditima sa valutnom evrom klauzulom odobrenom od strane Hypo Alpe Adria Banka AD Beograd i Societe General Banka AD ukupno Beograd u iskupnom iznosu od 35 miliona evra uvećanih za iznos pripadajuće kamate, naknada i troškova. Znači, evo vidimo da imamo troškove obrade kredita. Znači, 35 miliona evra, ali nismo dobili evre. Da smo dobili evre, vraćamo u evrima, nikakav problem. Mi smo dobili dinare. A vraćate kreditu? Tako, a vraćamo sa valutnom klauzulom. Znači, to je nezakonito. Da, ali zašto ovde, zašto... Milijarde bi, evo, Aleksandre Vučiću, pogledaj, ili Siniša Mali, ili već ko, milijarde bi mogli da... Napunite, da mogli biti bar neko stotine miliona evra. I eto, imali... Eto, niste mogli da uzmete ni dinar ni od penzionera, ni od plate, imaćete i za udžbenike besplatne, imaćete i za trudnice, i za porodilje, za lečenje dece koje smo malo prepominjali, bez problema. Eto ga novca. A zašto? E, sad stanite. Vi ste izdali jedan vrlo konkretan predlog. I odmah ja pitam, nije tu kriv Aleksandar Vučić? Evo, idemo odmah kod pravobranioca. Ajmo vi ja sada sa kamerom kod Republičkog javnog pravobranioca. Da pitamo, izvinite, jel vi primate platu za svoj posao? Imate zakonski opis radnog mesta, jeste? Šta radite? Radite vi šta? Vi ste pravobranilac, što ne pokrenete postupak? Šta treba Vučić da te zove da ti kaže da pokreneš postupak? Vidi, ako treba da te zove, odmah da, aj stamo, ne treba najmanje slučaju tu da radiš. Pa čekajte, je li imao neki tužilac sad ili hrabrost ili sudija da kaže zvao me Vučić, zvao me tadi, zvao me bre Janko Marko, kogod, ali dok je taj na vlasti. Nekad ode sa vlasti pa da sad krenete da pričate da, koga je zvao Vučić, da li te je zvao neko drugi iz vlasti. Nego sad izađi prijatelju i reci. I šta možda ne budeš više na svojoj funkciji? Tebi funkcija važnija od svega. To je mi kao slučaj sa Davinićem. Davinić koji kaže, pa znaš, ne bi bio ministar, brani se na sudu, morao sam da potpišem. Ma nemoj. A ljudi... Ali ne bi bio sudija, ljudi, vi krišite ne bi zakon, služen. Super. Ti si sad poslušao nalog jer si se plašio za svoju funkciju, a poslije ideš prijatelju u zatvor i malo će da ti se uzme imovina. Ali vidite, niko nije otišao u zatvor, nikom se nije uzela imovina za sve ovo vreme. Jednom će morati da se preseče. Ljudi, jednom će morati da se preseče. I ja vam kažem, znači, neko ne radi za svoj posao, neki javni pravobranilac, republički čovjek neće da uzme bilo šta od ovog troje da naplati. Ajde, ako je mu za valutnu klauzulu ili za Euribor i Libor ipak je malo škakljivo, pa mu treba ozbiljna politička podrška. Za ovo mu ne treba, ima presudu Vrhovnog kasacionog suda, ima javni poziv. Ali to je ispada da je to mnogo teži. Radi iko posao u ovoj državi. Izgleda da je to mnogo teži posao nego pokrenuti predistražni postupak za to što ste vi rekli. Vidite, jer napali su svi, mislim nisu svi, ogromnu podršku je dobila ona gospođa Stojanka Stojanović. Tako je, ubistvo, znači, ne, ubistvo investitora, znači na Zvezdari. I onda je moralo da se reaguje, pa je čak lično Vučić morao da izađe i da kaže kako je ona hladnokrvni ubica, overila ga u glavu, da iznosi kao ja ću da objavim njen dosije, koga je sve ona htela da ubije. Što sad gledam i ne veram. Evo, samo sedim, gledam na televiziji i ne veram. Šta priča čovjek? Prvo, hajde izađi i pokaži dosije. Drugo, da je ona stvarno ubica ili ne znam kakav saradnik državne bezbednosti, ne bi nikad imala problem sa tim investitorom. Taj investitor bi bio spakovan na strane službe, a ne bi ona morala to da radi i ne bi nikad odgovarala čak i da je uradila. Znači, to su apsolutne budalaštine, ali očigledno on imao potrebu da reaguje zato što građani više do ovde im je došlo. Ne mogu da izdrže i strpe. Pa neće Čekajte, svako sam... kao radnik iz Goše, razmišljao sam da li ubijem njega ili sebe, pa sam ja otišao da izvršim samoubistvo i da ne znam još dodatno zakanali moju porodicu i moju decu. Neće svi do veka tako razmišljati. I sad napad na Stojanku. Dobro, pa tu Stojanka je tako, žrtva. Kako to, mislim, to je potpuna zamena teza. Jer ona podnela krivičnu prijavu, jeste. Ja sad postavljam pitanje. Evo nek mi odgovori taj Aleksandar Vučić. Ja ne znam bilo ko da mi odgovori. Ja to gledam malo drugačije. Ukoliko je građanin koji je pod pritiskom, hoće da motnu imovinu, hoće da ga izbaci na ulicu i da spava sa svojim decom u parku, ne može više da preživi. I on je preduzeo, nepravda očigledna i bezakonje, on je preduzeo sve zakonom dozvoljene mere. Sve što je zakon Republike Srbije njemu omogućavao, on je preduzeo. Obratio se svakom, na osnovu zakona, svakom državnom organu. Jednom, dva put, tri put, urgencije, sve. Nije to samo ja jednom predao i kraj. Nego sam predao jednom prijavu, pa sam urgirao, pa sam gledao šta se dešava, slao advokata ili se preduzimaš na po tom pitanju. Znači, sve što je do mene. Šta onda uradi u takvoj situaciji? Da ubije sam sebe ili da kaže, pa nek ide život, ja ću da spavam u parku i da umrem, mučeći se od gladi i ja i moje deca.
Ljudi, jer vi shvatate da smo mi u takvoj situaciji. Tu je tužilac kriv koji nije dve godine jednu radnju preduzeo protiv tog gospodina koji je bio i pravosnažno osuđivan, pa nije išao zato što je imao novac i mogućnost veze, nije išao na izdržavanje kazne. Znači, to je čovjek koji, znate kako je on prebio onu porodicu Kosterski ili Kotevski, kako se li zovu, na Zvezdari, koji je također oteo kuću, plac, trebao da im da 3 stana u zgradi koju gradi, pa se 12 godina sude i tako dalje i tako dalje. Kad su im upali Bastinaši, Marica blokira, to je bilo pre 10 godina, znači 2008. 2009. ne mogu se setim, Marica blokira jedan kraj ulice, Marica blokira drugi kraj ulice i 20 momaka u fantomkama ulazi njima u kuću i prebije ih. Izbacio ih iz njihove kuće. A šta će tu Marica onda upreći? A šta će tu Marica? Čovjek je znači imao nečiju podršku. Znači, to je bila 2008-2009. godina. Tako su izbacili ljude iz kuće. Sad ja pitam šta ti ljudi da rade? Šta da rade ti ljudi u takvim situacijama? Kad ne da ih država ne štiti, to država ih satira. A čekajte, isti ti ljudi, sačekajte, ti ljudi žive u ovoj državi. I Stojanka je žrtva. I Vučić je bilo pametnije i bolje i pravednije da uzu i abolirao ženu nego što se... Dobro, mislim, ja se tu... Ja bih tako radio. Ja da sam Aleksandar Vučić, odmah bi dobila aboliciju. Odmah. Svako ko je tako postupio, sve preduzeo po zakonu, odmah bi dobio aboliciju. Pa da, ali opet nemate pravo da oduzmete nekom život, bez obzira što... Ma nije, ja se slažem, ko je kriv ovdje? Tužilac, ali bi mi tužilac taj odgovarao. To da, ja odmah vidim šta... pozvati na odgovornost... I kad biste vi to uradili, pazite, svi bi krenuli da rade svoj posao. Primer, njih 5-6 kad krenu da odgovara, to se uvodi... Ali je evidentno... Red je vrlo lako uvesti, samo kad ima političke volje. Ali evidentno nema političke volje. Naravno, nema političke volje. A zašto nema? Svima odgovara, zato što je svima super, svi lepo žive, svi su u nekoj kombinaciji. Niko ne bi volio da se preispituje odgovornost. O, pa to je vrlo nezgodna situacija. Pa ko bi volio? Ajde da vidimo. Ajde da vidimo, evo, da vidimo ko bi volio. Baš jedva čekam da vidim da dođu ti političari koji bi volili tu odgovornost. Ja bi. Ja nemam taj problem. Ja nemam problem, ljudi, shvatate, ja sam rekao, ako ima krivično delo, ja se ne pozivam imunitet. Ja iznosim podatke u Skupštini. Znači, vi se apsolutno ne pozivate. Evo, ja sad javno pozivam višeg tužioca, Nataša Krivokapiću. Pogotovo što znam iza koga radi, ko stoji iza nje. I imate interes da sklonite Srđana Noga, ili tako jeste? Što ne pokrenete postupak za odavanje državne tajne? Protiv Srđana Noga. Državnu tajnu, koliko sam ja puta iznosio u Skupštini i van Skupštine, i na gostovanjima razne. Sam objavljivo i prisluškivane razgovore, i transkripte prisluškivanih razgovora. Sve je klasifikovano kod državne tajne. 10 godina. Ajde, vidim. I nisu vas, to nije bilo... Neka me pozovu, pa naravno, zato što prvo, ja opet znam da nemaju osnova, drugo da bi se otvorili drugi problemi koji su mnogo ozbiljni. Kako je to proglašavano za državnu tajnu? Zašto je neko ko je radio svoj posao sa namjerom da dokaže postojanje određenog krivičnog dela i da se ti dokazi upotrebe u sudskom postupku? Znači, sve je rađeno po ovlašćenju suda, a nije korišćeno tu namjeru, nego se proglašava državnom tajnom da ne bi upravo dospelo makar do javnosti. No, nemojte. Pa nemojte, ajde vidimo ko je u pravu, ali dajte ljudi, ja stojim iza svake reči, iza svakog dela. I nije sporno. I verujem u neke stvari i spreman sam da snosim i svaku sankciju za ono što verujem. Ali vidim gde su tu i drugi ljudi koji su to spremni da rade. Aj nek se javi. Čekajte se da vas pitam. Vi ste u parlamentu. Tako je. A kako vam se čini saziv ovog parlamenta, odnosno čitao si stanje u parlamentu, čini se da baš opozicija nema, i takav je i poslovnik, na kraju to vi znate bolje od mene, da opozicija baš nema mnogo prostora da kaže. Nije to samo do poslovnika. Ima i do onih ljudi koji primenjuju poslovnik. Naravno. Ima i do kvaliteta ljudskih. Znači ima tu i do ljudskih kvaliteta. To je isto bitno reći. Nije sporno da brojnost opozicije u parlamentu nije dovoljna, mislim nije velika. I nije dovoljna da bi se čuo. Nije dovoljna da bi mogla da se čuje. I nije sporno da je obesmišljen rad parlamenta. I to obesmišljavanje drugo traje. Generalno, posle 2000-te svakoj vlasti je odgovarao slabi parlament. I zbog inflacije pravnih propisa koje mi donosimo, jer je zaista nenormalno povećan obrtaj, da kaže, zbog usklađivanja sa Evropskom unijom zakona koje je Narodna skupština donosila i bilo je potrebno uvek da se ograničenje rada, da se u skupštine napravi što je veći realiti i tako dalje. Narod najviše bez razloga i bez potrebe, jer ipak ta skupština predstavlja narod. A kad govori o političarima, svi namerno, to i mediji već to rade, svi namerno vodenicu na narodne poslanike i van Skupštinu. Od najbanalnijeg primjera, skupštinskog restorana, koji je u stvari restoran uprave za zajedničke poslove Vlade Republike Srbije,
Znači, i u celom je sistemu koji postoji u svim ministarstvima, u zgradi vlade i tako dalje. Ali taj skupštinski uvijek me interesuje. Ma naravno, ali to nije slučajno, znate, to nije slučajno. A banalna je stvar u suštini. Ali zar se, kad gledate... Namjerno se napada taj parlament, da, jer je to ipak i glavno mesto gdje građani mogu da imaju svoj glas. Ali građani ne koriste. Vi nemate s kim da razgovarate tamo u parlamentu. Pa koristimo ga mi. Mi maksimalno iskoristimo. Mi svaki sekund iskoristimo. Svaka opozicijalna poslanička grupa, ja mislim da iskoristi maksimalno svoje... Ne, ali građani ne koriste to da mogu da razgovaraju sa poslanicima. Obraćaju se građani. Mislite, nije tako. Obraćaju se građani i svakodnevno se obraćaju narodnim poslanicima. Vi sad kad ste poslanik opozicije imate tu jednu još nezgodniju situaciju da vam se uglavnom obraćaju osobe sa problemima. I da su to neki vrlo teški i nesretni slučajevi i da vi skoro nikako ne možete da pomognete tim ljudima, dok verovatno i kod vlasti također se obraćaju isti, jer mi znamo, dođe čovjek i kaže ja sam bio i kod naprednjaka i kod demokrata i kod i u Jedinstvenoj Srbiji svugde. Znači oni dolaze, muka ih natera, oni sa svima dođu i razgovaraju, ali možda na svu sreću on njima se javi nešto što je pozitivno i dobro. Šta će on, znači i će kod države u takvoj situaciji, neće doći kod opozicije poslanici. Kod nas se samo onaj koji ima problem obraća. I vrlo je teško nositi se sa činjenicom da ne možete pomognuti čovjeku. To je ozbiljno frustrirajuća stvar, znači jer kod vas nije ni nož ni pogač. To je ono što je meni lično, evo, za ove 2,5 godine, iako se ja zaista trudim, ali to mi je nešto što najteže pada. I najteže mi pada što vi ne možete probijete da nekom se upali lampica. Čak veoma često se desi da i poslanici vladajuće većine kažu, ma vidi, mi razumemo i tu temu i slažemo se, ali to treba da se reši tako. Čekajte, ljudi, vidi, mi imamo, mi možemo, imamo mi snagu. Hajde da rešimo nešto što apsolutno ne zadire ni u vlast, ne zadire ni na kakav način neće ugroziti ni interese, ni vaših političkih stranaka. Ali hajde da rešimo nešto, ali to je, nažalost, nemoguće, barem ne u ovakvom parlamentu. To je na vladajućoj većini. Pitanje je kakvi bi mi, recimo, iz Dveri bili vladajuća većina, ja se iskreno nadam da bi bili bolji i drugačiji. I ja bi se lično, velika je škola i iskustvo proći. A kako objašnjate, pričali smo o svojoj problematici koja je zaista ozbiljna i u pravosuđu takvom kako jeste. Kako o narodu koji izuzetno teško živi, to je utisak i vaš i na kraju moj i svih nas koji živimo s narodom, kako objašnjavate to da isti taj narod na izborima daje najveću podršku Srpskoj naprednoj stranci koju evo upravo ste kritikovali, a koja zapravo zadržava takav sistem? Nećemo čak ni reći da ga je napravila. Taj sistem je donekle naslađen, a svaka vlast nasledi sistem od prethodne. Pa opet je malo i kompleksniji. Prvo, morali bi da gledamo koliko ljudi se odseli svake godine. Pa morali bi imamo i da znamo malo kako idu nameštanja na izborima. Dobro, imamo mi onih 600-800.000 glasova koji su za manevrisanje. To je tek posebna tematika gde bi isto mogao to da pojašnjam, ali mislim da bi zaista se odužila ova emisija. Neko će reći apsolutna medijska dominacija Srpske napredne stranke i apsolutno se slažem. Drugo, njihov monopol i kad imate državu možete da obezbedite razne stvari i da zapošljavate ljude i da pripretite nekim ljudima sistem kontrole i svega toga. To su sve poluge koje oni strašno dobro koriste. Znači oni su do savršenstva doveli te poluge kontrole. Sa druge strane, mislim da bi bilo i lekovito za opoziciono delovanje i za sve ljude iz opozicije da shvate da je i to zato što u ovom trenutku ili bar za ovih zadnjih 6 godina SNS nije imao alternativu i nema. E pa to je izgleda vrlo ozbiljan problem. Da, ne postoji ni politika koja bi se kandidovala da bude alternativa, ne postoji ni ljudi koji bi mogli da iznesu tu politiku, ne postoji ni organizacija. Organizacija je isto strašan faktor, jer SNS je zastrašujuća mašinerija, onako u infrastrukturnom pogledu. Čini se da vlast nikad nije bila... da je vlast loša, ali da opozicija... Nikad gore. Pazite, ja stvarno... To smo pre kolega Vukadinović, evo preneću vam šalu, pošto sedimo u skupštinskim klupama, on sedi ispod mene i ja sam mu rekao, vidi Đorđe, iskreno mi reci, od ove opozicije valjde nema. Znači, mi mora da smo izuzetno, izuzetno nesposobni, svi mi, kažemo ja, kad nismo ove, ne možemo ove da skinemo. On me gleda, kaže, pa dobro, nije baš tako, ja mu kažem, čekaj. Ajde, da li se slažemo oko situacije da gori nisu nikad bili na vlasti. U smislu i nemanja kapaciteta i nemanja znanja. Ne ulazim, tako je. Znači, prosto ima jedna problematika kod SNS-a, iako zaista kapa dole da kontrolu sistema.
to kako se mediji kontrolišu i bukvalno sve i kako upravlja sa opozicijom, to je do savršenstva Aleksandar Vučić doveo. I sve, ali prosto vidimo, pa pogledajte kolege u Skupštini koji sede preko puta nas. Znači, čast njima svima, ali prosto ja ne bih se svrstavao u takvo društvo. Naprimjer, pričamo ljudski, mislim, nek se ljuti neko, nek se ne ljuti neko, prosto to je ta mana. I on kaže, jeste, slažem se. Idi dobro čovječe i mi ne možemo ništa tako vlasti. Šta to onda govori o nama? Šta to onda govori o nama? Vidi, ja stavim sebi prst na čelo i zapitam se. I Đorđe Vukadinović gleda i kaže, pa jeste, u pravu si. Tako da, generalno, mislim, treba poći od sebe. Znači, da, svi moramo poći od sebe. Znači, nešto nije funkcionisalo ni od strane opozicije, generalno. Ni svakog od nas. I ja zaista mislim da, gledajući sve, još uvek ne vidim tu snagu, jer građani bi glasali samo da je alternativu. A nema jasne alternative. I ovaj opstaje na vlasti, Aleksandar Vučić opstaje na vlasti, baš zato što je sve mu olakšava posao, zato što nema alternativu. Zato negde mislim da ne treba upadati u matrice koje on nameće, nego treba biti svoj, gurati svoje faze. I zato upravo smatram i da politička korektnost i da bavljenje suštinom, a ne nekim trivialnim stvarima, kao i nekim opštim frazama i opštim mestima. I neponavljanje kalupa koji smo nekad ranije gledali, kalupi koji da, su nekad postojali, svedemo. Neće moći da prođu. Tako da mislim da i građani žele nešto energičnije i drugačiji neki pristup i neke nove ljude. E sad ja vas moram da pitam, vi meni popreračunčite na nezavisnog poslanika, odnosno poslanika koji... Ne, govorim o čoveka koji ima vrlo nezavisan stav. Ja imam svoj stav, jasno. U odnosu čak i na politiku i na sve ostalo, pa i na stranku koja pripada. Hoću da vas pitam, da li ste s ljudima u Savezu razgovarali, njima interes promjena sistema ili im je samo interes da se prosto vas pitam, znači nezavisno od Dveri, ili im je prosto interes da uđu u poslaničke, u parlament i da obezbede neka poslanička mesta i tako furama, a Vučić će da vlada? Pravo da vam kažem, ja nikad nisam bio ni na sastanku Saveza. Mislim, ja lično poznajem neke ljude koji su iz drugih političkih stranaka, koje su članice Saveza. A kad pričate s njima, šta je interes? Različiti su nivoi razgovora. Negde su to i neki prijateljski odnosi, negde su i strogo formalni odnosi, ali ja mogu da pričam sa stanovišta i ugla Dveri. Dveri žele tu promenu sistema, žele prosto da se zaustavi više ovakav sistem vlasti i ovakav način. Znači, nama ne treba kontrola pravosuđa, nama treba funkcionalno pravosuđe, nama ne treba podrška stranim investitorima, sve ovo što smo vi ja danas pominjali. Tako da zaista mi verujemo u to. I oni ljudi koji su bili za ulazak u Savez, oni zaista veruju da kroz Savez to mogu da urade. I nije sporno da mi imamo, tu je sad samo razlika u taktici. Ajde tako da se izrazim. I zašto je moje mišljenje tako kako jeste? To svi znaju u Srpskom pokretu. Zašto je vaš mišljenje tako kako jeste? Pa ja nisam pristalica tog saveza, ali sa druge strane opet se vraćamo. Ne bavimo se mi ovde savezom, mi ovde treba se bavimo lošim pojavama i suštinom. I vlasti, ali ne samo vlasti. Evo ja sam na primjeru jednog... Ne. Ja sam na primjeru jednog pravobranioca, na primjeru jednog tužioca. Pa to je sve vlast, sudska. To je sve u principu vlast. Ali zamislite da bi, kad bi 10 dana izvršili pritisak na tog pravobranioca, kad bi 10 dana izvršili pritisak na tog konkretnog tužioca, puca, kaka, podrška Vučića i svega, da se taj čovjek izoluje, taj čovjek puca. Jer prvo ja nisam siguran da možda postoji baš tolika totalna kontrola sistema, nego je tu često i auto... Sugestija, odnosno autocenzura, što bi mi rekli u novinarstvu. Kad vi njega izvučete da to nije neki tužilac, nego taj tužilac koji ima ime, prezime, koji ima svoj lik. Znači, nalepimo mu sliku što se kaže. Pa njegova deca idu u školu, pa sad pritisak sredine, pa komšilo, pa svi stonemo mu ispred vrata i kažemo, izvini, javni pravobranioče, gde su naše pare? Zašto ti nećeš da doneseš nama u budžet? A zašto nema takvih akcija opozicije, recimo? Pa ne znam, iskreno. Evo, dogovorimo se i ja, pokrenemo jednu takvu akciju da kažemo dobro dan, gospodine pravobranioče. Vidite, prvo kulturno i fino, posle toga da vidimo kako izgleda čovjek i da zalepimo mu kod zgrade, ovaj čovjek ne želi da radi svoj posao, da sprovodi zakon, ne želi da budžetu i svima nama obezbedi nekoliko desetina miliona evra. Sa sve slikom. I mislite da bi to... Pa vidite, ali to tako nešto i ruši sistem, drugo disciplinu je, mi nemamo institucije. Mnogo je opasno kad vi vlast... Država nema institucije, da. Kad vi urušite institucije i kad se vlast izmešta iz institucije.
To je mnogo opasno. A mi imamo zapravo tu situaciju. I mnogo katastrofa, pa mi imamo odavno izmeštene vlasti institucije. Institucije su sve gore i gore. Samo vlaši imamo potpunu degradaciju institucija. To je, ajde da kažem, završetak jednog procesa. Jer kola su krenula nizbrdo i ona uopšte nestaju. I onda je normalno da je, što se dalje udaljavamo od polazne tačke, da je situacija sve gore i gore. Znači, dok mi ne zustavimo taj proces i ne krenemo u reverzibilnim putem, normalno će svaki put biti sve gore i gore. Znači, sve dok se ne zustavi taj proces. Znači, što se udaljavamo više od neke tačke željenog, kad je sve započeto. Tako da, zaista mislim da je to ključna stvar, jer onda ni policajac ne radi svoj posao, ni tužilac ne radi svoj posao, ni državni činovnik ne radi svoj posao. Niko i ne mora da radi svoj posao. A donosioci odluka nisu oni koji su predviđeni po Ustavu i zakonu. Drugo, niko ne sluša Ustav i zakon, jer Ustav i zakon su mehanizmi kontrole. Znate, uvek se napravi, jer moć udara u glavu, vrlo jasno. I onda imamo situaciju da su i u samom SNS-u, recimo, imate nekoliko tih interesnih klanova koji su, hajde da kažem, izmestili iz institucija centre moći i prosto upravljaju, međusobno su sukobljeni. Ali nisu oni jedini koji se pitaju ove zemlje. Imate i strane faktore koji takođe imaju vrlo jasno pozicionirane interesne centri, klanove. Postoje tu i razni drugi igrači i faktori, i to je ono što je vrlo opasno. Dobro, moramo prirodnu emisiju kraju. Ja hoću da vas pitam, ćete li ostati tako dosledni u svemu ko što ste dosledni u tome da se držite svog stava? Pa i hoću. I ono što ima jedna, to naročito bih htio da apostrofiram, jedna čudna enigma kada su Dveri u pitanju. I to svi komentarišu. Svi kažu, pa čekajte, kako vi možete normalno da radite, da sarađujete, da razgovarate? Kad ste različiti, jel? Ne. A imali ste, na primjer, različiti stav po pitanju Saveza za Srbiju i slično. Pa to je upravo to zašto smo svi ličnosti. Za integritet. Tako je, ljudi moraju da znaju da ličnost nosi funkciju. Onog trenutka kad je tebi sva ličnost sadržana u funkciji, ništa od tebe nema, ani od te funkcije. Tako da smo mi svi ličnosti, svi imamo neke svoje principe i stavove i to za sada uspevamo da držimo zajednički. Zašto? Zato što nam je zajednički cilj. Jer, kažem, ako se ne menja program Dveri, ako se ne menja politika Dveri, ako se ne menja ona zajednička vrednost u šta verujemo, ja ću pripadati toj organizaciji. U trenutku kad ja budem video i rekao, vidite, ovo je promjena programa Dveri, ovo je promjena politike i svega, ja kao čovjek od integriteta reći, ja ne mogu da više budem deo svega toga, bez obzira da li smo mi prijatelji, nismo prijatelji ili kako to je. To već apsolutno nema veze sa tim. I negde je to, ja mislim, i snaga Dveri koja je uspela da danas i održi na okupu, barem... Za sad. Pa ne, barem ovako u ovoj stazi u kojoj se trenutno nalazi. Dobro. Hvala vam najlepše što ste bili danas gosti emisije Bez pardona. Dragi gledalci, hvala vam što ste bili sa nama. Moj gost je bio Srđan Nogo. Prijetno. Hvala vam na pozivu.